Evo nas u bazi od Killer Braina, ljudi moji. I ovo tu što je on napravio, ovo je napravio ko neki mansion od onih pillagera, razumijete ljudi moji. Pa to je on definitivno i napravio, ljudi moji, šta? Dajte neke ideje za baš šta bi mogao napraviti. Šta bi mogao napraviti, brate moji? Pa ne znam, brate, ovo što bi mogao napraviti, ali kad budem znao što možeš napraviti, reći ću ti, brate, reći ću. Dobro, ljudi moji, u biti, ljudi moji, pišite vi ideje za ovog brata dolje u komentarima. Pa ću mu ja napisat na sajn. Dobro, ljudi moji, dolje kao neki nether portal, može neki pot napraviti tu još malo bolje, možda neki enchanting room i to sve tu dolje napraviti, brat moj. Dobro, šta je tu gore? Prazan, neiskorišten prostor, to možeš napraviti, brate moj, malo popunit. Vidi kao neki kraljevski bed. Vidi, ovo se meni sviđa, da. Dobro, ovo se sviđa ovaj zid, pa ovo je toliko lijepo, ljudi moji. Pa brate, ovo može iskoristiti za ovo, znate kakvu bazu. Idemo sad gore da vidimo što ima na spratu. Mislim, ja sam to već vidio. Krave ima na spratu, braćo. I ovdje kao neki top ljudi moji koji baca sam menšina. A ocjenu za bazu stavit ćemo tu gore, pa kad vidi. Ako ima ne, jebi ga. Jedna sedmica, velika baza. Dobro, može bolje, ali sviđa mi se na krevet, ono gore, tako da lijepo.